Poštovani prijatelji fudbala, dobar dan i dobrodošli na otvaranje nove fudbalske sezone u Loznici. Danas će Loznica u Rugokolu ugostiti ekipu Proletera iz Vranova i pre nego što saopšti sastav ekipa vam kaže da se uprava kluba zahvaljuje vernim navijačima na izuzetnoj podršci u prošloj sezoni i nada se da će njihovi fudbaleri takvu podršku imati i u novom prvenstvu. Ajmo! Daj ga!